Možda i Andreas Beck. Kakav gol! 2:0. Strelac Sead Salihović. I njegov drugi gol ove sezone. Schalke je, sada već možemo reći, u dubokoj krizi. Salihović. Iznenadila je lopta Manuela Neuera, pogodila stativu, potom njega u rame i završila iza leđa Baumjochena i Manuela Neuera. 2:0 za Hoffenheim. Šokantan gol, šokantan rezultat, šokantna 3 kola. Za Hoffenheim. Očekujemo svakog trenutka kraj meča. Neverovatna dva početka sezone, jedan za Hoffenheim, drugi za Schalke. Meč je završen. Hoffenheim će posle trećeg kola biti na čelu tabele ili će bar deliti prvu poziciju sa onim ekipama koje budu sakupile maksimalnih 9 bodova.